Ova sezona je bila vrlo problematična za mrkvu. Mi smo je posejali na vreme, ali smo imali u maju pad temperature, imali smo samo 10 sunčanih dana. Taj pad temperatura je škodio mrkvi zato što je ona tada intenzivno rasla, jer te kulture koje inače dvogodišnje daju seme, pad temperatura doživljavaju kao kraj sezone. Rezultat tog pada jeste da vam je mrkva trenutno masovno cvetala u bašti. Nakon tog pada temperature imali smo nagli skok, odnosno sušu u junu, i zato sada ona mrkva koja nije procvetala je račvasta, spužvasta, nije dovoljno napredovala i zaista postoji rizik da ostanemo bez ukupne količine mrkve koja je nam potrebna za čitavu sezonu. Zato je važno da sada pogledate ovaj video do kraja, jer ćemo sejati mrkvu u julu i sećemo je u kombinaciji sa ostalim kulturama koje će kasnije od druge generacije mrkvine muve moći da je zaštite. Dakle, na pitanje zašto vam mrkva u bašti cveta, odgovor je zbog pada temperature u maju. Ona je to očitala kao kraj vegetacije i početak nove vegetacije u junu, kada mrkva svakako treba da procveta. Biljke su čudesne, one tako dobro osluškuju prirodu. A mrkva vam je račvasta zato što ta mrkva koja je jedva preživela taj nekako nagli pad temperature je morala da preživi i njen koren se razdvojio na više delova kako bi mogao da izdrži visoke temperature i da uzme dovoljnu količinu hrane za preživljavanje. I tu vas podsjećam koliko su biljke čudesne. Ali mi sada imamo mogućnost da popravimo ovu situaciju. Imamo mogućnost da posejemo mrkvu koja će nas hraniti ostatak sezone, odnosno koja će nam obezbediti dovoljnu količinu mrkve za zimsku berbu. Znate da vas jesenja zona vodi u zimsku baštu i sada od 15. jula postavljamo jesenju zonu. Sada je konačno pala kiša nakon suše koja je trajala gotovo čitav jun, odnosno trajala je mesec i po dana u većini krajeva, tako da smo sada svi obradovani ovom kišom. Ja bih voljela da ovaj period, ovih nedelju dana, svi vi iskoristite da obavite setvu i presadnju, zato što ovu mrkvu sejemo zajedno sa nekim kulturama koje takođe ne podnose visoke temperature i takođe ubacujemo majski rasadnik. Jako je bitno da je zaštitimo od druge generacije mrkvine muve koja je vrlo agresivna i napada je. Podsjetit ću vas da ova mrkva, odnosno setva mrkve, nije ugrađena u julski kalendar. Mi po kalendaru mrkvu ponovo sejemo tamo u septembru, ali ta septembarska mrkva nam dospeva za berbu u rano proleće. To je prva mrkva koju berete u bašti. A sada ubacujemo novi turnus mrkve koji će vas hraniti do kraja sezone, odnosno koji će nadoknaditi sve ono što nam je propalo zbog loše sezone. Hoću da vam kažem da ne postoji loša sezona, postoji samo nadmudrivanje sa sezonom i to radimo upravo sada. Kada sam počela da se bavim baštovanstvom, nije bilo popravnih ispita. Zapravo, ako ne posejete mrkvu na vreme, nećete je i ubrati. Ukoliko vam ne uspe u tom periodu, nećete imati mrkvu. Naravno, to mi se nije dopalo i o tome pišem u svim nedeljnicima. Ja sam se trudila da pomeram neke granice i da menjam taj sistem, tako da mi sada imamo frakcionu setvu u bašti. U jesenjoj zoni sejemo zaista svašta. Možete da pogledate svoje kalendare za jul, za kontinent i za planine. U avgustu nam počinju ponovo primorci, vi ćete od septembra da ponovite gotovo sve. Dakle, gotovo se sve od kultura sada može ponoviti, ali evo mi ćemo u ovoj današnjoj epizodi da sejemo mrkvu, ali ne samo mrkvu, već ćemo ubaciti grašak, ponovo sejemo grašak, zatim ubacujemo prazi luk i cveklu iz majskog rasadnika i majski rasadnici su nam stradali od sovica prilično, tako da sada imamo julski u kome se dosta toga ponavlja. Zatim salatu koju ću raditi u direktnoj setvi u jednoj specifičnoj kombinaciji. Dobit ćete analizu naravno i peršun. Pokazat ću vam koja vrsta peršuna će se sada posejati, zato što sam ove sezone istraživala peršune i došla sam do sorte koja zaista podnosi visoke temperature i bez obzira kad je posejete, ona će niknuti. Generalno i peršun pored mrkve je stradao u ovoj sezoni. Zašto ovo nije u julskom kalendaru? Zato što je potrebno budete vrlo pažljivi. Kada dam signal za julski kalendar, to vam
vam je sigurna setva. Dakle, vi kada nešto posijete po kalendaru, jer kalendar jeste naš program, vi ćete sigurno doći do rezultata. Ali ova setva mrkve u julu zavisi pre svega od vas. Zavisi da li ćete pravilno da je posijete i da li ćete intenzivno da je zalivate. Ako je ne zalivate i prepustite sve to prirodi, skoče nam sada temperature, onda nećete imati uspešnu setvu. Na taj način, time što je nisam stavila u kalendar, ja štitim naš program i vama dajem sada kao dobru volju da li ćete ili ne da posijete mrkvu u julu. Ali savjetujem vam da budete mudri, da nadmodarite ovu sezonu i da zaista nekako malo se igramo u bašti, izađemo iz tih nekih, kako bih rekla, konvencionalnih sistema ili toga što vi zovete tradicija setve u mom selu. I u mom selu više niko neće posijati mrkvu, ali evo vidite, ja je stalno sejem i uvek imam berbu mlade mrkve. Prvo pitanje koje se postavlja u okviru ove epizode, koju sort mrkve ćemo posejati? Ja vam savjetujem da posejete bilo koju sort mrkve. Savjetujem da iskoristite one kesice koje su vam ostale jer rok trajanja semenu mrkve se znatno smanjuje, zato ako vam i ostane neko seme, držite ga u frižideru, ali ja ću konkretno da posijem sortu Chantenay. Zašto? Zato što ona ima 80 dana dužinu vegetacije, za razliku od Berlecom koji ima recimo 125 dana. Nantes 100-105 dana dužina vegetacije. Ovde je jako bitno da budemo mudri, pa ako hoćete da berete ranije mrkvu, morate da posejete neku raniju sortu. Chantenay je sorta koja se nalazi na sortnim listama širom regiona, dakle možete da je kupite lako, ne mora da se naručuje preko nekih sajtova i evo, to je moj izbor sorte danas. Sada ću vam pokazati analizu koju sam pripremila za vas i ukoliko želite da je sačuvate, možete da je uslikate sada, pa ću ovako držati kratko da možete da screenshotujete. Hajmo sada 3, 2, 1. Sada ću vam odraditi analizu. Zapravo ovdje ubacujemo grašak u direktnoj setvi. Tehnika sadnje su isključivo gnezda. To je ono što je ključno za julsku setvu mrkve i pršuna. Zapravo, ukoliko mrkvu sejete u tunele, gubi se vlaga, imat ćemo veliki gubitak mrkve. Jako je važno da mrkvu posejete u gnezda. Gnezda su sada opcija iz dva razloga. Kao prvo, gnezda su okrugla, mala, to su vam kao male organske saksije, termomodeli jesu organske saksije, gde ćete mnogo lako da sačuvate vlagu. Pored toga, sama gnezda se lakše čuvaju od puževa, jer puževi vole malu mrkvu i kod prve kiše, svi vi koji imate problem s puževima, pojavit će se puževi i poješće vam mrkvu. Ovako ćete moći da je sačuvate. Recimo, ako stavljate one plastične boce preko, možete lako da stavite preko mrkve i na taj način da je sačuvate. Dakle, opcija su isključivo gnezda. Ovdje imamo direktnu setvu graška, sada ćete vidjeti koja sorta, peršun u kombinaciji sa salatom. Ja mislim da ću prazi luk da kombinujem sa salatom. Radimo direktnu setvu salate, pojasnit ću vam i zašto. Prazi luk ide iz majskog rasadnika, znači PR vam je presada, DS direktna setva, cvekla u kombinaciji sa salatom. PR u pitanju je presada, cvekla iz majskog rasadnika, radit ću direktnu setvu salate i naravno imamo grašak. Kada je u pitanju zimska zona, vidite, dobijemo tipičnu zimsku gredicu. Ovdje nam idu iz graška kupusarice, ali iz julskog rasadnika. Tu imamo lisnate keljove, raštan, kineske kupusarice, pak čoj kineski kupus. Ali ja sam ovdje postavila alternativu da može iza toga da ide rotkva. I sa ove strane iz graška ide ponovo neka od kupusarica ili repa. Nakon toga nam ostaje peršun, zimska zona, prazi luk, zimska zona, mrkva za berbu preko zime i ovdje će se u ovom praznom prostoru rasporediti salate. Ova cvekla koju sada ubacujemo, ona vam nije zimska berba, nije zimska zona, u pitanju je cvekla za pripremu zimnice. Dakle, nju ćemo već u septembru, najkasnije oktobru da skinemo sa gredice. Kao što sam rekla, objasnit ću vam zašto ću ovdje sejati salatu. Imala sam veliki problem sa salatom u samim rasadnicima, kao što ste uostalom i vi sami imali, zato što je zbog visoke temperature salata nekako naglo odlazila u cvet. Meni su konkretno sovice pojele salatu, vama su sovice pojele nekome kupusarice, nekome blitvu. Uglavnom, imali smo veliku nevolju sa majskim rasadnikom. Kod mene se sve ostalo održalo osim salate i ta setva salate
u rasadnicima me prilično izmorila, tako da sam rešila da radim direktnu setvu salate u gredici i ta mala gnezda će biti zapravo mali rasadnici. Tu će ostati salata, braću salatu u nekakvom bebi izdanju, ali ću zapravo iskoristiti te male salatice kao sadnice koje ću prenositi svuda po bašti. Na taj način neću više gubiti vreme sa rasadnicima. Zato svima vama savjetujem, ukoliko ste imali problem sa salatom, da iskoristite upravo ovaj trenutak da napravite mini rasadnike, jer na taj način možete lako doći do sadnica. Kada je u pitanju setva graška, svima savjetujem da iskoristite sorte koje su kraće vegetacije, ali u ovom slučaju kada je u pitanju jul, savjetujem sortu nešto duže vegetacije, u pitanju je čudo Kelvedona. Objasnit ću vam zašto. Jako je bitno da ta sorta ne cveta rano, jer primetila sam prošle sezone testirajući različite sorte grašaka, te sorte koje su rano cvetale, dakle ranije sorte kao što je čudo Amerike, recimo mali provansalac, njihov cvet ne podnosi visoke temperature i nekako u avgustu, kada procveta već, dakle naglo imamo cvetanje graška, naiđe na te visoke temperature i cvet propada. Zato je sada bitno da budemo mudri, da posejemo čudo Kelvedona, zato što će cvetati kasnije. A kada već uđe u sredinu avgusta, već tada imamo nekako noću rosu, jer ipak je avgust drugačiji od jula. Jul se tretira kao najtopliji mesec u sezoni i u avgustu već imamo te jutarnje rose, onda pojavlja se tu negde povremeno i magla i na taj način obezbeđujemo adekvatne uslove za cvet graška. Grašak Kelvedon će dospeti za berbu do prvog mraza i to imat ćete obilnu berbu. Zato, ukoliko niste imali dovoljnu količinu graška u ranoprolećnoj zoni, hajde sada u jesenjoj zoni možete da nadoknadite kompletnu količinu. Sada se nalazim na gredici gde sam eksperimentalno posejala različite sorte pršuna i ispostavilo se da postoje sorte koje su zaista otporne na visoke temperature. Zapravo visoke temperature ne mogu uopšte da poremete njihov rast. U pitanju su ove kovrđave sorte koje vrlo često zovete ukrasnim sortama, zapravo uopšte nisu posebno ukrasne, kasnije se kovrđaju, sada izgledaju upravo ovako, približit ću vam. I s jedne strane se nalazi jedna sorta, približit ću posle toga kameri, a sa druge strane se nalazi ova sorta. Obe sorte su potpuno otporne, imaju isti miris kao peršun, ista je njihova upotreba, tako da ono što vi zovete ukrasnim peršunom zapravo ima samo ukrasan izgled, a u pitanju je običan peršun, dok recimo ovaj peršun na koji smo mi navikli, on ne podnosi visoke temperature i ne može da nikne, prosto mene ni na jednoj lokaciji nije nikao kada je posejan. Ova setva je obavljena u junu, tako da vam eto preporučujem ove sorte. Miris je isti, upotreba je ista. Sada ću približiti kameri da vidite kako izgleda njegov list sada. Kasnije će biti ovako kovrđav ili ovako kovrđav. Znači, ja danas sejem ovakvu sortu pršuna. U pitanju su listaši. Korenaš nisam još uvijek posejala. Nekako nam je korenaš u ovoj sezoni bolje uspeo od listaša, ali šta da vam kažem, bolje da imamo peršun nego da ostanemo bez peršuna. Hajde sada da vidite izbliza. To vam je ova sorta. Kasnije će se kovrđati. A ovo je druga sorta, ova. I mislim da će tako izgledati do kraja. Na slici ne stoji da će se dalje kovrđati. Vrlo je aromatičan, jedan i drugi, i zaista ima istu upotrebu. A ovdje možete da vidite paprike koje nisam šišala, odnosno nisam urezivala, zato što pratim koliko će one kasniti u odnosu na iste te paprike koje su uredno orezane, a nalaze se na susednoj gredici. Sada sam objasnila koje ćete sorte da izaberete kada je u pitanju direktna setva, a sada je potrebno da vam kažem i gde ću obaviti ovu setvu. Ono što smo izvadili u svojoj bašti jeste beli luk. Ja imam 5 gredica sa belim lukom. Jednu od tih gredica iskoristit ću upravo za ovu setvu. Podsjetit ću vas na kombinacije koje smo radili sa belim lukom. Konkretno ova gredica je imala grašak sa prve strane, odnosno prvi red graška, beli luk, spanać
već posljednji red graška. Ono što će vas zbuniti jeste da će na istoj poziciji ponovo da posejem grašak. Jer da, to je moguće kada radite uzgoj u permamodelima. Ja sam izvadila taj koren graška jer koren graška jeste azotofiksator. Ugradila sam ga u sistem, nadogradila sam taj permamodel i ponovo ću napraviti nova gnezda gde ću posejati grašak. Kao što sam rekla, možete da ponavljate više godina one sisteme koji vam se dopadaju na istoj gredici, zato što permamodeli mogu da anuliraju sam plodored. Dakle, kada izvadite beli luk, iskoristite ga da ga nadogradite i da na toj poziciji postavite upravo ovaj sistem. Ne mora to nužno da bude beli luk, možete da iskoristite bilo koju gredicu, ali recimo pozicija belog luka, pozicija krompira, pozicija crnog luka su nam mesta gde idemo dalje sa jesenjom zonom. To su mesta prosto koja će se osloboditi. Crni luk još uvek nismo izvadili, krompir još uvek nije izvađen, prema tome jedina pozicija koju sada mogu da iskoristim jesu lokacije sa belim lukom. Imam ih 5, sada ću postaviti jednu. Na ostalih 5 ćemo u daljim epizodama da postavljamo jesenju zonu zajedno. Upravo se nalazimo u bivšoj ranoprolećnoj zoni gde sam izvadila lukove. Ovde je bio beli luk i kao što možete da vidite, beli luk je odavno izvađen sa ove gredice. Ovde su već posejani krastavci, kornišoni. Ja sam ih posejala kao žbunove. Tu ću da postavim jednu zajedničku mrežu i onda ću da ih podignem. Ova tikva je upala, to je tikva na nosačima, upala je ranije, vidite već se popela do vrha, ali to ćemo pratiti nekom drugom prilikom. Ovde sam izvadila lukove i posejala boranije, ovde sam prvo izvadila beli luk. Jedan mali sladak permamodel i već je cvetala boranija. Ovdje sam izvadila bele lukove i već sam postavila blitvu. Ja sam je juče presadila, inače kada pada kiša iskoristite to i presađite sadnice iz majskog rasadnika, zato što možda drugu priliku nećemo imati u avgustu. I ovo nije završeno. Ovdje sada već kreiram kombinaciju grašak, boranije, sve ono što se sada može posejati, a da mi stigne za berbu do prvog mraza. Evo vidite ove tikvice, tako je, koje već se spremaju da plodonose, su takođe posađene iza belog luka. To je ono što sam vam govorila u jednoj od epizoda. Iza mene se nalazi ovako neuređen permamodel gde sam izvadila beli luk. Tu je takođe bio beli luk i grašak. Svuda je bila kombinacija sa graškom. Tu bacam organski otpad i spremam ga za krompir koji ćemo u nekoj od narednih epizoda da sadimo. I ono što danas radimo jeste upravo ovo. Ovaj beli luk je ostao kao poslednji beli luk. Njega sam izvadila skoro. Imate jedan video u kome sam pokazala kako sam isplula vence. To sam izvadila u nedelju. I nedelja je bio dan kada sam se zaista odmarala, nije bilo snimanja. Imala sam baš onako nedelju za sebe i tada sam izvadila ovaj luk, sela na klupi u bašti, odmah sam ga ispilala i okačila, on je trenutno na sušenju i juče sam ga nadogradila. Nisam dodavala nikakav stajnjak, samo sam dodala seno zato što je ovo dobro nađubreno. Permamodel je star već 3. godinu, odnosno ima trenutno jako mnogo komposta na sebi. Samo sam dodala pokošeno seno. Evo, ta čistina koja je pokošena je iskorišćena za nadogradnju. I već sam postavila gnezda. Gnezda su napunjena mešavinom 3-2-1 i sada je sve spremno za setvu i sadnju. Htela sam samo da vidite kako izgleda ova celina, ranoprolećna zona i koliko je mudro da stalno nešto sejete i sadite. Evo ovo ovde gde ima samo blitvu je zapravo čeka neku narednu sezonu. Ovaj permamodel je mali, on je samo pokazni permamodel. Zapravo vi možete da napravite veći, ja ću njega trenutno posaditi, ali vi možete da ga uduplate jer on ima nekih 1,5 m dužine, a ono što je ključno, integralni sistemi vam nisu potrebni kod jesenje zone. Slobodno ih preskačite, radite od početka do kraja. Svi vi koji prvi put sada postavljate svoju baštu, postavljate bez integralnih sistema. Tako da kao što vidite, ja sam juče sve postavila, pustila da ovo natopi kiša. Idemo, od početka ćemo postavljati, tamo dakle ide grašak, ovdje na kraju ide grašak i sve ono što je isplanirano po samoj analizi će se postavljati sa ove strane, dakle postavljate kako čitate, sa leva na desno. A pritom hoću da vidite kukuruze, ovo je setva na travi.
I možete da vidite kako ih malčiram. Malčiram ih ostacima iz bašte sve vreme i na taj način ih hranim i dižem sistem samom modelu na travi. Hoćete da vidite koliko su veliki, moćni, u pitanju je direktna setva, već su resali, ali kukuruzi su takođe neka druga tema. Dakle, sada je ovo sve spremno za setvu i sadnju. Radite gnezda, recimo ovo su gnezda za mrkvu. Mislim da će mrkva ići odozgo, sada ću tačno vidjeti analizu. Vidite koliko su široka gnezda. Taman da mogu da stavim recimo nekakvu plastičnu posudu odozgo, recimo one malo veće flaše za vodu, da puževi ne mogu da ih pojedu, jer radi se direktna setva. Dakle, setvena gnezda se rade tako što posejete, napunite gnezdo mešavinom, zalijete, pospete seme i preko toga ide centimetar suve mešavine i to je gotovo. Sadnice se ubacuju tako što pravite manje gnezdo, zalijete, ubacite sadnicu i samo navučete ovu travu oko sadnice. Hajde sada da sve ovo posejemo i posadimo. Evo, postavila sam sada analizu. Dakle, meni je u prvom redu gore grašak, nakon toga ide peršun. Postavila sam sama gnezda. Ja ću salatu staviti uz praziluk. Vidite šta sam uradila. 2 praziluka, 1 salata, šire je gnezdo, pa onda 2 praziluka, 1 salata. Ovo ovde je spremno za mrkvu, sve. Ovdje imam cveklu i salatu, znači jedno gnezdo je za setvu salate, jedno gnezdo je za cveklu, sadnicu. I sa ove strane imam ponovo grašak. Slobodno stavljajte veći broj zrna, zato što zbog visokih temperatura se može desiti da je loša klijavost i ovako malo navucite travu. Zato što ćemo zalivati i onda će taj udar vode biti malo agresivniji na zrno. Da bismo to sprečili, radimo amortizaciju na ovaj način. Ja ću sada da obavim setvu graška, sve mi je spremno, pa je jednostavno. Ja zapravo svima savjetujem da jedan dan pripremite, odnosno nadogradite permamodel, onda sledeći dan napunite tunele, zalijete ih kad oni dobro upiju. To je onda sve spremno za setvu i sadnju. Grašak s jedne i sa druge strane je završen. Kao što sam rekla, ovo je mali permamodel. Meni su mali permamodeli uvek eksperimentalni, mogu lakše da ih pratim. A vi možete da njega posejete u dužini koja vam odgovara. Humane vrednosti su 4 metra, nemojte duže od 4 metra, ne treba vam integralni sistemi. Kao što sam rekla, ravno od početka do kraja radite setvu. Sad ću da rešim sadnice. Ovo je majski rasadnik, praziluk. Ovo je cvekla iz majskog rasadnika, imala sam i veću cveklu, ona je već posađena, praziluk sam takođe već presađivala, jer imam beli luk i na drugoj lokaciji, tamo na početku bašte, eksperimentalno. Ovo je potrebno ošišati i samo ubaciti. Takođe je potrebno ošišati cveklu. Ja to ponavljam zaista za sve one koji prvi put ovo gledaju, koji prvi put vide da se cvekla šiša, jer se primiće se, ali ćete imati veliku patnju oko toga. Vidjet ćete da je ona odbacila listove, pa ćete misliti da niste uspjeli u presadnji cvekle. Ali bez obzira koliko ja ovo ponavljala, nećete verovati koliko baštovana greši. Zapravo presađuje bez skidanja listova. I nakon toga ja imam poruke, cvekla mi se nije primila, ništa mi se nije primilo, ništa nije uspjelo, a zapravo cvekla mora da odbaci svoje listove i primit će se upravo ovako iz centra. Sada je vreme da obavim setvu salate i na taj način sam redove sa cveklom i prazilukom rešila, zato što se između cvekle nalazi salata, između praziluka nalazi salata, malo je drugačije nego u analizi. Obavila sam setvu, samo sam posula seme preko, sada ću staviti centimetar suve mešavine. Takođe, kada završite setvu semena, lagano samo navucite travu kao neku zavesu da stavljate preko ili neko sitnije seno, upravo zbog toga što ove sisteme moramo da zalivamo redovno, znači svaki dan ili eventualno svaki drugi dan, zato što su vrlo osetljive kulture na visoke temperature i onda moramo da imamo neku amortizaciju kada je u pitanju udar vode. I ova epizoda je gotova. Ovaj sistem je potrebno redovno zalivati. Ponavljam za sve one koji možda nisu upratili tu informaciju, zato što su kulture koje trebaju puno vode da bi uopšte nikle.
Nemojte da vam izgori seme na visokim temperaturama. Uostalom, o svemu ovome ću pisati u novom nedeljniku. To je nedeljnik broj 39 koji izlazi u ponedeljak. Podsećam vas da je nedeljnik potpuno besplatan i da dolazi jednom nedeljno na vašu e-mail adresu. Ukoliko već ne primate naš nedeljnik, možete se prijaviti putem linka koji će biti okačen u komentaru ispod ove epizode. A evo, ja sam snimajući ubrala puno tikvica. Idem sada da pripremim sebi doručak i mačkama obrok, zato što moje mačke obožavaju tikvice.